Pozdrav ljudi, kako ste? Evo nas opet u šumi, prošlo je, ajde kažem, opet nekih nedelju dana, pa ajde kažemo ima nedelju dana, kako sam prošao kroz nalazište Smrčkova, Đurđevače, ništa, znači evo sada ponovo prolazim, ništa, suva zemlja, znači barut joj rava nije, katastrofa. Ovo vreme, znači, sa ovakvom sušom, to je čudo. Obilazim neke jaruge sada, rekao da vidim da nema neki škripavac ili da nema nešto drugo, znači šta bih mogao da pronađem. Našao sam do sad jedno dva krpelja, pa da vidiš čuda i nije nešto mnogo, kako ljudi nalaze, kod mene ih i nema nešto preterano ovih krpelja. Ali zato ima, krenuli su malo komarci, malo bubice, strašna je vrućina, sad je oko 5 sati popodne, strašna je vrućina i jednostavno nema ničega. Katastrofa. Znači, nema gljivice da vidiš u šumi, ali u jarugama ima nešto. Naravno, ne ono što ja tražim, već nešto što na šta naletiš. I ovo ne može da se iskoristi, pošto u pitanju nejestiva gljiva, ali evo je dobra prilika da vam pokažem te neke prve gljive koje kreću kod mene. Danas je 8. april 2024. godine. Tako da se ne lažemo da je ovo neki stariji video. Evo da vam pokažem o čemu je reč, okej? Da. Štap, obavezno, kada idete kroz šumu, sad u ovo vreme kad se bude zmije, idete i na svaki par koraka jednostavno malo lupite štapom, one to čuju, osjećaju vibracije i beže od vas u najboljem slučaju. Tako da, ponovo smo u jaruzi, ovo je jedna vrlo lepa jaruga, tu rastu i martinčice, tu rastu i trudovi, tu raste i đurđevača žuta baš onde, znači u onom delu ima krug jedan koji raste svake godine, ali ove godine kasni, nema ga. I raste i bela i žuta đurđevača. Šta još? Brganje, nalazio sam odmah preko potoka, pa tamo ono brdašce, znači tu su vrganji. Svašta ovde ima, ali ima i drugih nekih biljaka, drugih nekih gljiva. Na ovom konkretno panju, evo ih ostaci od koralki. Znači, koralke, gljive, mahovina, ali prve za ovu godinu, ovu gljivu nisam znao koja je do prošle godine, naučio sam je zahvaljujući Nikoli Lačkoviću. Znači, to je, koliko mi se čini, ako se dobro sećam, nema neki narodni naziv, ali to je Lentinus degener ili Neolentinus degener. Vidite kako, on je već krenuo, on obično raste u... Da kažem, baš onom delu kada najviše vlage ima, međutim, da vuče iz ovog trupca, vidite kako je to. Znači, Lentinus degener ili Neolentinus degener. Ajde ga snimamo iz drugog nekog ugla. Iako je to u pitanju nejestiva gljiva, lepo je videti. Tako da, eto, da kažem, prve neke gljive za ovu godinu. Evo, ovo mala se čak i osušila. Znate kako je... Mekše širić, onako kao baršunast. Ajde, otkinut ću samo jednu, čisto da vidite kako je gljivi reč. Evo, listić. Vidite, jedna prelepa, prelepa gljiva. Prelepa gljiva, znači predivno izgleda. Znači, u suštini, od ozdo ima baš onako da kažem, pa, malo mi je nazgodno ovde da snimim. Vidite kako ima te neke spojene listiće, pečurka je puna, ima neke spojene listiće, vidite, kao te lamelice koje se nalaze jedna, baš jedna uz drugu, tako da je puna. Šeširić gore, eto, nekako da kažemo, braunkasto, crvenkast. Miris, pa, mogu reći tipično onako gljivarski, gljivin miris. Dole blago zadebljeni stručak na svakoj. Isto, znači, boja šešira i donjeg dela stručka je slična, u sredini dođe beo. Znači, ova gljiva, rekao bih, ako se dobro sećam, da nije nešto otrovna, ali je nejestiva. Sada, zbog čega, ne mogu se setim, znači, nije bitno. Nalazim je ovde već, da kažem, eto, 2-3 godine i uvek je tu. I ovaj panj, to bude puno, znači, to je katastrofa, znači, bude pun ovih gljiva. Ove ostale ćemo ostaviti da rastu, vidite da se... razmožavaju i dalje, da žive na ovom panju dokle god mogu. Vidite kako je to predivna gljiva, znači koja je uspela da čak i pored ove suše izbori svoj put. Ekstra. Sada idemo, opa, idemo i dole da vam pokažem. Ima ih još u donjem delu.
još jedna kolonija. Ako uspem da se probijem. E, krpelji se najlakše zakače kad se probijate kroz žbunj. Opa. E. Evo ga i ovde, vidite, evo je jedna mala ovde, baš u panjiću, evo je jedna ovde, vidite kako je ona krenula. Evo je jedna ovde, ona je udarila već, da kažem, u plafon, ne može dalje da raste. I ovde imamo jedne bliznačiće. Prelepe, prelepe su gljive, majke mi, znači... Nema veze što nisu za jelo, jednostavno su prelepe. Ajde čas da je rasečem na pola, samo da vidite kako izgleda kada se raseče. Mada vam je to potpuno nebitno jer, kažem vam, nisu za konzumaciju. Opa. Evo, rasekao sam jednu. Čas, znači vidite i sami kako to izgleda kada se raseče. Ona je potpuno puna gljiva. Ali ima tu isto kao stručak i šeširio je isto, klobukio je te drvenkaste strukture. Tako da nije za jelo. Baš je žilava. Kad je stegnete, baš je žilava. Puna vode i žilava. Ali miris je onako lep, da kažeš, kao klasična gljiva. Da, da. Eto, vidite da ipak ima gljiva, čak i pored ove suše. Evo, nju ćemo ostaviti ovako ovde, da se ipak još malo razmnoži. Nabit ćemo je po tim šupljinama. E, znači, Lentinus degener ili... Neolentinus degener, ne znam tačno kako beše, eno tamo, znači rekli smo ima još, baš ovako vidite kako se sakrilo pod ovim, znači gde ima dosta vlage, pod ovim krovićem od lišća. Ali video sam ovde još jednu maličku gljivu, baš da vidimo o kojoj je reč. Opa, tu inače sa ovog panja smo brali trudove, sada nema, ali imamo ovde nešto. I to je jedan mali, mali trudić. Vidite kako je on počeo da raste. Nećemo ga dirati, nekak, ništa nam one znači. Biramo veće komade. A ja ću još malo da prođem ovde. Nizbrdo ću ići, samo sa druge strane da vidim da li mogu slučajno da uhvatim neki škripavac ili... Možda neko žuto pile koje je poranilo, ali ne verujem. To kod mene mnogo tanko. Mada ima drugih gljiva, kao što vidite. Idemo. Evo i krenuli su i pužići. I njima nije lako. Ovaj se spekao ovde, čuva vlagu. Evo napravio je pokorušicu. Vidite. Napravi tako malu koricu i ostane zalepljena jedno drvo. Ne kreće se. Na taj način čuva vlagu unutar kućice. Inače... Zabranjeno je sakupljanje puževa, mada sam ih ja pre jedno dve godine, pa da kažeš dve godine za redom, sakuplio sam ih po jedan put, čisto napravim par porcija u toku godine da me prođe želja, da kažem, zato što vrlo su ukusni kad se sprema dobro, samo što je spremanje traje predugačko, pa nemam neku volju, a inače sada je i zabranjeno da se sakupljaju. Evo vidite, sada ćete gljive neke naći jedino ovako na nekim mestima koje su blizu ovako nekih potočića koji još uvek imaju malo vode. Tamo, na primjer, idealan teren za đurđevače, ali nema ih, brate mili, znači još uvek ih nema, što je vrlo čudno. Ali baš je žega, evo danas ima nekih 32 stepena kod mene, znači poprilično. Velika žega. Eto, toliko o tome. Malo smo prošetali, videli da li ima nešto. Nema puno, ali eto, našli smo degena. Mala šala, degener. I šta smo našli? Našli smo neke suve gljive po stablima, ali nema tu ništa nešto zanimljivo za sada. Evo, prošetao sam, produžio sam malo da vidim kako izgleda ovaj moj višnjar od pre, pa da kažemo, do pre dve godine što sam ga radio. Ne radim ga od prošle godine. Tu je negde oko 23 ara. Nažalost, morao sam da ga pustim da se uništi sam, pošto imali smo strašan problem, ja i ćale. Znači, sa ove strane ovdje inače put, sa ove strane,
čovek ne krči, znači mi mora da krčimo celom dužinom sve što raste. Sa donje strane je moj bagrenjar, sa cele dužne strane, suprotne, znači nalazi se šuma i stari šljivar koji isto tako samo gura grane ka mom višnjaru unutra i sa gornje strane takođe, znači vrzine, tako da da bi svake godine mogao da radim ovu parcelu koja je inače okružena kršom, ja moram da krčim ne samo svoje, moram da krčim i tuđe konstantno i to postaje već previše naporno i nezgodno je zbog samog terena, tamo je već strašno nizbrdica, čim u berbi padne malo kiše ne možeš da uđeš u njivu, tako da se dešava nekada i da propadne rod, poprilično je daleka njiva i čim autom ne možeš da dođeš do njive, to nije za rad. E onda nažalost lepo je rađao, ali morali smo da ga pustimo da propadne, čak šta više to je čist pesak, tako da kada su jake suše sama temperatura hoće da izgori višnju. Uzeto je lepih para iz ove parcele, ali ne više, dosta je bilo muke. Vidite kako je, nije prskan prošle godine, vidite kako je monilija sve posušila ove sitne grančice, mada evo ima roda, ima cvetova još uvek i ima roda negde, može se malo tu dođe da se nabere čisto za neki sokić, ali nema. E sada, mi smo tu pustili da to raste bagren, tako da vidite već u donjem delu porastalo je poprilično bagrena, sa te, da kažem, ajde odavde desne strane i u donjem delu i pomalo ima u suprotnoj strani, mada čistina još uvek, uglavnom divlje višnje raste divljina, slabo ponegde neki bagren, ali on će vremenom odavde da se širi na ovamo i da hvata sve ove čistine. Tako da pustio sam eto da raste šuma, pošto ispod imam još nekih 15 starih bagrenjara, tako da neka raste šuma i bit će sutra za decu. Bar ona neka seču šume, treba šume uvek. Žalosno je, sećam se kad sam sadio ove višnje, ali ne vredi, ne može se jednostavno, ne može, manjak radne snage, ne može da se izbori loš teren. Žao mi je ovih višnjica, ali šta da se radi, ovo će biti poslednji rodić, evo vidite kako su zametule mlade višnje koji će da daju ove godine i to je to. Ništa, eto, to je to za danas. Malo smo se, kažem, prošetali. Našli smo Lentinus degener, ne Lentinus degener, koja je, ja mislim, tu isti naziv za istu gljivu. A interesantno da je izašla sad po ovoj suši, znači da uopšte nije bilo kiše, zadnje, da kažemo, 2-3 nedelje nije bilo ni kapi kiše, a i pre toga što je palo vrlo malo je bilo katastrofa. Tako da, eto, našli smo bar nju, da kažemo da se nešto događa, da ima nešto živo po šumi, pošto nema ni životinje, ni osim guštera i zmija, to je izašlo, a sve ostalo onegde ćuti. Ali temperature su užasne. Evo, na primjer, sada je 6 sati uveče, ja sam u majici i znojim se nenormalno koliko je vrućina. Ali nema vlage u vazduhu. Dobro, toliko o tome, ljudi. Vidimo se u sledećem videu.